organizacije Otvoreni klub iz Niša, Društvo Roma iz Prokuplja i Kulturno-informativni centar Pralipe obratili su se zajedno ambasadi Belgije i vladi Republike Kraljevine Belgije. Oni su videli da je to nešto što je dobro i kao što vidite, posle dve godine gotovo da smo postigli cilj 100%. Pa gotovo nikakvih problema nismo imali u okviru saradnje mladih i Roma i neroma. I kao što vidite, druženje se nastavlja. Pokušavamo da u ovom trenutku, na ovoj završnoj sesiji, vidimo šta ćemo dalje. Znači, da li da uključujemo i mlađe kategorije dece, da takođe počnemo od malo ranijeg detinjstva, da ih učimo ka tome da nema različitosti u njihovom odrastanju i da to prenesemo, znači, na veći deo populacije.